Razumiješ, što nije poenta to, samo mi, moj, naš celokupni, on cijel dan me iritira i guši, nervira me, brate. Znači, ja sam trebala da ustanem ono 5 godina sećanja, da kažem, i drago mi je što idem, a sam nisam obradovala kako bi se inače obradovala. Zato što, imaš ako li ćemo da lažem, da foliramo ljude. Cijel dan ležem tu kod vada je bila i da moja misija kao full na mi. Šta, ti nisam zaljubila me, šta? Pa šta, dan je zaljubila, nije dan onih koji trenutno pričaju i koji trenutno pričaju. Ne, nije to poenta, nego me ne vjerao što smo dozvolili to. Mislim, da danas sutra budemo najsrećniji, ja sam jednostavno rekao da neću da im sedim tamo i neću da im sedim tamo. I ti se ne ljutila mene što neću da im sedim tamo. A što se tiče ove situacije, ja se sjedila samo što si ti tako odreagovao. Top. Ma njena faca. Samo zato što previše mi je otvoreno. Znam ja to odlično, ja znam odlično da ja... Da, to je fora. Da, ali to je fora na koji ti ne treba da padaš. Oni to moraju da urade, razumeš? Oni to moraju da urade, to je njihova dužnost. Trusneš koš neki... Pa ja sam rekao u fazonu, ovako sam rekao, jebote, onda neću im da idem. To sam fazonu rekao. Nisam rekao, ja neću im da idem. Da, nadrkao sam rekao, onda neću im da idem. Tako sam rekao. Nema potrebe. Znači, samo da ću tebi izabrano... Pa nije to uopšte, šta sam mišla sam ja zbog toga, nešto sam dola upitan da to. Ne, treba da budeš šmeker, ti si meni dogovorio. Ti prva ustaješ za tom stolom, ne možeš prošli 6 mjeseci biti šmeker psihički, kapiraš? Dobro, ali ja sam prva zbog tebe počela da kuliram te stvari, razumeš? U cijeloj toj priči niko nije budala ispao, tako da nema da lupeš gluposti. Ne, uopšte. Ne, treba da ustaneš da budeš šmeker, treba da sigurno se što dobili priliku da idemo u emisiju, da izađemo odavde, da sprdamo, da tam budemo, da veselimo jer smo zaljubljeni da ovaj dan bude nešto lepo, ne nas budemo nadrkani, razumiješ? Tako je, ništa više drugo. Ali kad neću da sedim s nekim, neću sedim s nekim, mislim, neću ti na mene što ja s nekim neću da sedim. Dobro. To je moja prava priča, sedim sam, odrekao da pričam s debilima. Nije, meni je način na koji si ti to mene rekao, kao ne mogu klonosi glavu, kao tamo ležiš, kao nadrkan se. Neću sedim, brate. Kažeš mi, gde je ljubav, ajmo ti, idemo da prošetamo, ajmo dođi ti ja da pričam. Te ljude sad ne snima, ja to ne... Moje ljude.